Dobar dan i dobrodošli u novi video. Evo mene posle kraćeg, ajmo reći odmora, ali u stvari nije bio odmor. Nije nas bilo, mislim, od srede prošle nedelje, eto, 7 dana. Zašto nas nije bilo? Nema nikakvog konkretnog razloga, sve je okej. Dosta vas je pisalo i na kanalu i privatno slalo poruke gde ste, šta ste, jel sve okej? Jeste, sve je okej. Ali neke sitnice koje je Milica previdela, jer nije imala uz sebe sve redovne poslove i još plus YouTube. I onda tako neke sitnice, završit ćemo, sve nešto na stranu stavimo, onda vidiš datum, pa to je daleko, ima do toga vremena. I onda to odjedanput krene da dolazi na naplatu ili ti dođe taj datum koji treba da bude za završenje takvih obaveza i to je ono što se meni desilo. Sve neke sitnice, sve nešto odložit ćemo ovo, ne odložit ćemo, nego to sam stavila sa strane, imam kao vremena od tog datuma da to završim, da se bavim time, a svakom stvari treba da se baviš bar malo ranije pre nego što je datum isticanja, da tako kažemo. I onda je to negde došlo i onda deca dođu, mama, a ovo smo rekli, a ovo je zadnji datum za ovo je zadnji datum za ono, pa onda ja malo i ono što sam upisala u neki moj rokovnik da treba da se radi, pa prelistam, pa vidim da ima puno toga. Pa sam skoro, kad sam ja snimala, sad da li je to davno ili nije, još kad sam išla kod doktora i koje sam sve upute dobila, bliži mi se sad 4. marta idem na tu kliniku za creva i želudac ili kako god već da se zove, ne bi ni znala, nego bili Bojan i Jelena i kao kad ideš kod onog specijalistu, ja kažem, pa bila sam, ne, onog drugog. Dok sam ja našla uput, i ja kažem 4. marta, znači vreme leti, obaveze ako ne završavate na vreme se gomilaju. Tako da ja kažem kao uzela sam odmor, u stvari nisam, možda jedino odmor od YouTube-a da sam malo odmorila, nisam odmorila, jednostavno nisam mogla da snimam, mogla sam, ja kažem mogla sam, sada snimam i da kukam, nemam vremena, teško mi je, YouTube mi uzima vremena, kukulele, ne. Jednostavno neću takav video da snimam. Ja, i znate sami moju, kako da kažem, teoriju kojom se vodim, ne sve po svaku cenu, ako nešto ne može i ne valja, ne po svaku cenu. Iako ja insistiram na tome da ko se bavi YouTube-om, bude konstantan i da ima tu neku šemu, ali jednostavno ne baš sve po svaku cenu. Nisam htela da vam kukam i kako mi je teško i da ne znam ni ja šta, kao što neki rade, ne pada mi na pamet. Znači jednostavno nemam vremena, prioriteti moraju da se znaju šta je i ko prioritet u životu, tako da jednostavno to postaviš na mesto i onda vidiš šta ispašta. U ovom slučaju je ispaštao YouTube, možda i vi koji ste željno očekivali video, pa i se i zabrinuli što nas nema, ali jednostavno tako se situacija namestila i tako je moralo biti. Jednostavno nisam bila za snimanje, nisam mogla da lupam gluposti i da ne znam, samo da to prođe, da je to izbačen video. Ne želim tako nešto. Kada pričam, kada nemam šta da kažem. Šta nam se još izdešavalo? Znači, ovo što sam rekla nisu to nikakve, to su one životne obaveze i stvari koje radite, svako od vas koje radi, da ne navodim sad konkretno šta je i kako je, ali svako imate neke obaveze koje možda zaboravi i onda kad dođu na naplatu, što se kaže, ali nije naplata, nego na realizaciju, već smo onda u stisci s vremenom. Šta nam se drugo izdešavalo? Pa ništa posebno, stvarno ništa posebno i moj raspored na poslu je bio jako, da kažem, gust, imala sam jako dosta smena, koje neki su mi nudili pa sam prihvatala jer su bili stvarno u stisci sa ljudima, dosta ljudi se i razbolelo i imalo neke povrede, tako da nisu dolazili na posao i onda i kad neko zove na posao, dešavalo se čak po 3-4 da otkaže recimo prepodnevnu smenu, to je već stvarno onda, što se kaže, kritična situacija i onda sam, ja jednostavno takva sam, ne mogu da kažem neću, a da sedim kući i eto. Da li sam kriva, nisam, da li je to ispravno ili nije, ne znam, ali jednostavno, kad neko zove, nekad ja vidim, mogu da vidim koliko ljudi je zvalo da je bolesno ili da ne dolazi na posao, ako to je 1-2 osobe, sam, ali stvarno kad dođe do
takvog nekog velikog broja, onda se vrlo rado odazovem. Da odem, oni tu kažu da pomogneš. I što mi opet, eto, bude i nekako lakše i veća motivacija kad me zovu da dođem da im pomognem na poslu, u stvari ti dođeš i radiš svoj posao i budeš plaćen za to, a oni su M zahvalni, M si plaćen, M su ljubazni i cene to i pamte ti, onda posle sutra možeš tebi da tražiš šta god hoćeš kad ti treba. Tako da to je to. Od nekih još novosti koje su se desile, nema ništa posebno, razmišljam sad dok vam pričam. Već sam u glavi imala, ja kao već sad ću da ispričam, ali na vredi, ja kad upalim kameru i dalje me to malo drma, da ne znam šta ću da kažem i da mi stane mozak. Novost koja se desila meni prvi put, u stvari ovo je drugi put, ali ajde kažem prvi put, objasnit ću i sve zašto. U Kanadi, evo već 8 godina i više, 8,5 godina je da sam se vozila autobusom. To mi je bio doživljaj, stvarno mi je bio doživljaj. Prvo, dugo se nisam vozila autobusom još od Beograda, od Srbije. Drugo, prvi put kad sam se vozila, išla sam kad smo se preselili u St. Catherine i kad smo istraživali gde je dečija škola, u kojoj su prebačeni, gde će da idu. Dobro, to je bilo vreme korone, onda nisu išli su samo online. Teodora se tu godinu provukla da je išla online u staru školu, u staro mesto gde smo, odakle smo došli ovde. I onda je prošla korona i došlo je već vreme da deca kreću u školu, da idu fizički u školu i onda sam išla sa njom 2 stanice autobusom čisto da istražimo gde je škola i koji bi autobus išao ako bi ona išla, mada i peške jako blizu, nego ajde kad je loše vreme ili kiša da čisto mogu i autobusom. Da istražimo stanice gde staju. To je jedino U stvari, tad sam ja otišla s njom da istražimo dokle idemo do škole i da se samo javi i oni su njoj rekli, pa li bi ti ostala odmah na času? I ona me gleda i kažem, ostani, čekat ću ti ja, tako da smo Teodoru bacili u vatru i bilo je super. Ali to ne računam vožnjom autobusom jer bilo je negde u sred radnog dana i autobus isto možda bio prazan, možda je bilo još 2 ljudi sa nama, tad kad sam s Teodorom išla, a ovo sam išla sa Jovanom, ima neke obaveze da završava koje smo malo dalje od škole i gde mi ne možemo da ga vozimo i moraće da ide sam. I to mesto generalno u stvari od naše kuće i od škole nije daleko, kolima možda 10-12 minuta, ali kad se ide autobusom to bude i do sat vremena. I mora da menja autobus, tako da sam ja jedan dan odlučila, jesi ti Jovane za to da mi odemo zajedno i da vidimo kako da stignemo tamo, ali ne znam ni ja, stvarno ne znam. Ali ovde ukucaš na Google Maps, ne znam je li tako i kod nas dole sad, ukucaš gde ideš i onda imaš opcije da li ideš kolima, peške, biciklom, autobusom i on ti izbaci sve. Tako da tim autobusom kojim on ide ima čak i na jednom mestu presedanje. Sad šta je tu meni čudno i najčudnije u Kanadi je da recimo autobus 307 se pretvara u autobus 311. Njemu recimo 307 ide od škole pa do te glavne autobuske stanice ili ti okretnice ili kako god da kažem ovde u našem mestu i onda mu 311 ide do tog mesta gde on ide, što treba da radi te neke svoje poslove. U ovom momentu kada smo mi išli, znači to je bilo recimo oko 2 popodne, taj autobus 307 kada dođete na tu okretnicu se pretvara u 311 i onda samo sa njim nastavljaš. Međutim, u vreme kada on bude išao, moraće da dođe do te okretnice i da pređe iz 307 u 311. Uglavnom, kada ukucate na Google Maps, ono vam kaže stay on board ili ti ostane u autobusu ili se pretvara u drugi broj ili kaže you need to transfer, kao moraš da menjaš. I videla sam tu okretnicu, zadnju stanicu autobusa ili kako god u našem ovde, on je to downtown, centar grada. Ništa nešto posebno, svaki autobus ima neki svoj monitor gde piše koji broj staje i vidim da imaju i unutrašnji deo stanice kao da se uđe, kako god da se to zove, peronska služba, ne znam. Uglavnom može i da se uđe unutra, da se ne stoji napolju, ako je hladno. Tako da je onda i oca posle toga sam išao, imao je neke male problematike, ali rešio je sve to, tako da ništa drugo nije problem. Autobus i iskustvo sa autobusima je to, ja sam sad očekivala, to je kao radni dan bio 2:15, 3 sata već ljudi neki završavaju poslove, deca se vraćaju iz škole, ja rekao to će biti gužva, to će biti haos, međutim ne. Bude nas maksimalno 10 u autobusu, pola mesta je
i više od pola je slobodno, nema gužve, nema ništa. Ulazi se samo na prva vrata i moraš da platiš kartu ili otkucaš ako imaš onu aplikaciju. Jovan ima aplikaciju pa je otkucao, ja nisam imala, nego sam platila. Mislim da je karta $3.75 i važi 2 sata, ali moraš da kažeš vozaču da je transfer i onda ubaciš te pare, ali moraš imati tačan iznos. Ja sam recimo imala $4, ubacila $4, nema kusura jer vozač se ne bavi time, samo ti daje kartu. U stvari ti mu kažeš transfer, on nešto tamo ukuca i tebi vamo na tvojoj strani autobusa, da tako kažem, izađe karta. Tako da, eto, to je zanimljivo. Znači, na prva vrata se ulazi, samo na prva nema gužve, čovjek polako vozi, sačeka sve. Kada hoćeš da siđeš, on nestaje na svaku stanicu. Kada hoćeš da siđeš, sad nama je malo bilo to zeznuto, ali stanice su jako blizu. Ja mislim da između stanica je, pa ne znam, nek bude 500 metara, između 500 metara, nemam, meni deluju jako blizu. Ja bih rekla i 300, ali ajde da ne bude da preterujem. Sad onaj ko se vozi i ko pozna ovaj grad, njemu je to svoj kej, ja sam pratila na Google Maps kako se vozimo i onda kada dođe tvoja stanica ti malo pre toga treba da povučeš, ili ima dugme da pritisneš stop kao i kod nas u autobusima, ili ima, nije žica, sajla ili nešto žuto i onda to povučeš i onda ona teta kaže stop requested i ti onda izađeš. Ne moraš čim povučeš da ustaneš i da odeš do vrata, da čekaš da izađeš, nego jednostavno i gledam ljudi. Skroz je to opušteno, nema nikakve žurbe i jurbe. On stane, znači ti si zahtevao da stane, on je stao na stanicu, ti tek onda ustaneš sa sedišta i polako izađeš. Možeš i ranije da ustaneš i da čekaš, ali svakako može i tako. Tako da mi je to baš bio doživljaj. Mislim, nisam se davno vozila stvarno autobusom, a i nisam u Kanadi, ajde da kažemo drugi put, ali računam kao prvi, jer je bilo baš onako duža vožnja. Ostalo, da li se nešto zanimljivo desilo, nije ništa. Iza mene vidite, sad ne znam ni kako je svetlo, ni kako će izgledati ovaj video, valjda će biti dobro. Sunčano jeste napolju, ali opet je sneg padao. Ja mislim, u prošlom videu rekla da su lepi dani došli, ali ne, sneg je padao juče i preključe. Nije napadao, ali je padao i duva vetar i opet je bilo tmurno. Ja za sebe nisam mislila da sam meteoropata, jesi to tako zove, ali izgleda jesam. Ja zimu nije da ne volim, nego nije mi favorit, ajde tako da kažem. Volim sneg da vidim, stvarno volim i radojem se, ali mi, kako da kažem, stvarno mi utiče na raspoloženje, na tu neku energiju. Nisam onako poletna i raspoložena kao što sam u proleće, leto, može i jesen. Najviše što ne volim, to je kiša, recimo. Kišu baš ne volim nikako. Ajde, jedino letnju mogu da progledam kroz prste, ovo ostalo ne volim nikako kišu, ali ova zima odužila se. Ovo je jedina, da kažem, baš negativna strana u Kanadi koja mi je nikako da se naviknem i ne znam, baš mi je utiče na mene i mislim da sam meteoropata, rekla bih sad po tome. Jer generalno, dok nisam snimala YouTube, nisam ja toliko o tome ni razmišljala. Deca su velika, ja odem na posao, dođem kući, malo odremam, ustanem i prođe to tako zima. Ali sad kad već trebam da snimam za YouTube i kada bih žela da imam neke avanture sa vama, osim onih videa u kojima pričamo nešto, to jest u kojima ja nešto pričam, pa onda razmenjujemo mišljenja dalje u komentarima, kada bih da idemo i negde, nemam volju. Stvarno nemam volju nikakvu. Tako da, eto, nadam se šta je sad kraj februara, ali neće još skoro proleće. Bude sunčanih dana, ali nije to da može nešto da se radi. Sad da idemo na odmor negde pa i da skijamo ili nešto, ok, ali odmora nemamo trenutno, niti možemo sada ga priuštimo u ovom momentu. Teodora je bila, pre neki dan je bila, ima ovde Blue Mountain, to je poznato skijalište, bila je, nije nešto zadovoljna jer sneg nije bio baš, već je bio onako kao vodnjikav, ali lepo se provela, ali boga mi lepo su i platili smeštaj, nije baš jeftino. Odmor u Kanadi zimski ili letnji neki na jezeru uopšte nije jeftin. Jako skupa destinacija i za Kanađane da
da priušte sebi odmor u Kanadi. Zato uglavnom idu na Kubu ili negde Meksiko ili gde već. Što se tiče Kube, ne znamo šta će se, kad sam već našla tu temu, ne znamo šta će se desiti. Eto, za sada nemaju goriva, da li nemaju struje i šta se dešava, tako da vidjet ćemo kako će se priča razvijati do leta. Tuga prvenstveno za njih, da i ono malo što su ubirali od turizma, sad i to malo im je oduzeto nečijim odlukama, da tako kažem, da se ne izražavam kako ne treba se izražavam, tako da, eto, vidjet ćemo na što će sve ovo da ispadne. Tako, drugari, eto, ispričala sam ukratko da se ništa nije desilo, eto, to moje iskustvo sa autobusom, da vam, eto, kažem da sam bila kao na godišnjem odmoru, ali nisam, stvarno nisam ni odmarala. Juče bila sam slobodna i baš sam onako sebi dala oduška da baš odmorim. Maltene sam preležala ceo dan. Imala sam još neke, da kažem, obaveze, nisu obaveze, ali sam baš bila psihički skroz rasterećena, Netflix i ležanje ceo dan koliko god mogu. I drugog, ničega nešto nema novog. Ali družimo se svakako nadalje u istim terminima. Ja se nadam da će biti tako i šta da vam kažem. Hvala vam puno što ste se zabrinuli. Sve je okej, ništa se ne sekirajte. Neću ja da nestanem sa YouTube-a samo tako odjedanput da me nema, taman posla. Nikad Milica nije u životu nestala nigde. Znate i sami ko me prati i otkaze kad sam davala, nikad nisam dala otkaz i više ne dolazim na posao, nego odradim i više nego što treba. Ali eto, tako ispalo, tako da hvala vam puno. Ostajte dobro, nadam se da ste dobro, da odakle me gledate, da je kod vas možda ima naznaka proleća. Ja se nadam i želim vam to. Htjela sam još da vam kažem i da vas zamolim, po nekim statistikama koje sam gledala, dosta vas koji me gledate i koji se ponovo vraćate, ja nemam sad pojedinačno po imenu ko je to i koji nalog me gleda, ali koji se vraćaju, to mogu da vidim, nije stisnuo subscribe. Ja jesam teška kad nekom treba da se subscribe-ujem i uvek prvo pogledam kakav je to kanal, ali računam ako me pratite i ako se vraćate i ponovo gledate videe, meni bi stvarno značilo da stisnete to dugme subscribe ili pretplati se, a vama ne menja ništa kad već me pratite. Eto, to bi bila neka moja molba za vas. Ako želite to da učinite, da pritisnete to čarobno dugme, vas ne košta, a meni stvarno znači i podržava me i pomaže mi možda da se probijem do nekih novih ljudi koje bi ovo zanimalo šta ja imam da kažem i kako mi živimo u Kanadi. Do novih avantura, ostajte dobro i vidimo se. Ćao!